Toi, Val, de toi. Gospodja! Ljuljeta, dobar dan. To je vaša kuća. Mi smo vanbračno, on je njegova kuća, on je dobio iz Unha čera. Bili smo zajedno u Negotin, u Belu Palanci, su nas jedan put... A gde je suprug? Suprug je otišao je kod lekara, suprug, jel nešto mu nije... Mogu da vidim kako je zadao unutra? Izvolite, kako da ne, ja zato baš sam vas zvala. Eto, unutra, kako je, eto, i ovo je počelo da pada, mi smo to namestili. Vidite kako pada tu? E, dobro, ja sam... I vidite tamo u sobu kako je? Gde u sobu? Hajde. Eto, kupatilo, to je kupatilo. Oni su nam rekli da je ovo kupatilo koje sve gipsane table i tamo nema uslovi. Eto, vidite kako je. E, ima tuš? Nema. Voda? Voda nema, samo napolje imam. Kamo da vidim? Eto. Pustite tu vodu, nema? Nema to voda. To je bilo kad je nam puklo, kad je bilo previše hladno, tad nismo imali drvo. Eto, tu ima voda. Eto, ovdje ima voda. Ovo je voda. Ovo sad nema voda, ne znam zašto nije ovo. Patos nema. Samo to tu je bilo stavljeno. Ovdje ima patos. Ima to patos, eto. Ja sam to sklonila. A to nema grejanje? Nema grejanje, ne. Nema grejanje, eto, izvolite, vidite kako pada kuća, kape tu. Eto, vidite, ja sam morala to da stavim to. Ja sam vam rekla, on diabetičar, asmatičar, sad infarkt je dobio. Mi smo sad u prekidu. On što je rekao Darko, to njen rođak je Darko. On nju mora da brani. A hoćete mi pokažete gde žive taj Darko i... Darko sedi tamo u drugu ulicu, dole kad se silazi, a ovde živi ovi ljudi što smo u sukob sa njima. Oni su hteli kanalizaciju moje da bude, ja nisam gidala i počeo je sukob. Počeo je bez veze sukob. A gde su te ljudi? E, tamo su oni ljudi, mi sa njih ne pričamo. Imamo problem i za među. To je moje, oni drva, oni kamenja, čas ovamo, čas tamo. E, gde ta šljiva? A koji vod? Da? Gde ta šljiva, vidite? Vidite te kamenje, eto, ovaj kamenje, to je moj. Oni kaže da je ovo, ja sad ti će ti dam i ugovor od ti sve. Eto, baš da vidite, imam problem i za to. Imam problem. Jel vidite ove kamenje? Ovo kamenje, jel vidite? Da. To je bilo, oni samo pomeraju, oni su hteli tamo ta kanalizacija da stavaju, ja sam rekla ne, to je moje, ne dam to u moje da kopaju, to je sve moje, ja imam i katastar, imam i sve. A šta su i sekli, kažete? Ta šljiva, suprug je sekao da bi rastao drugu šljivu, e taj orah, i ovo ti orah, taj orah, to komunalci su mi sekli, e taj orah.